Ljudi, danas ćemo vam pokazivati i naše sličice iz ove divljine. I krenemo. Ovo je kolibri. Ovo je vuk. Beš. A i ovo je vuk prošao. Ovo je kanadska veverica. Ovo je kukavica. Pokazat ću vam, pokazat ću vam 10 njih, zato što ne mogu sve. Ovo je veverica, veverica, vidite verevicu. Ovo je slepi miš repaš. Ovo je babirusa. Ovo je gabonska vipera. O, bam, bam, bam. Ovo je fosa. Ovo je tokaj gekon. 4, 5, 6, 7, 8. Stanite, ovo je zapadna nigijska gorila. A ovo liku to su jenjači. A ovo je vapit. I ljudi, to je to. I veliki pozdrav za Dušana, Rile Gaminga i to je to. Ćao ljudi.